sad idu izbori, tako da... Pa mislim da je jedna stvar da kažem, ajde da se ne igramo vi više ovde mačke i miša i da se ne pravimo ludi i budale. Mi znamo ko smo, šta smo, došli smo bez ikakvog straha i stida i čega da tražimo i zahtevamo ono što nam odavno i pripada. A prvenstveno poštovanje. Mi nismo došli da se bavimo politikom, već da nateramo politiku da se konačno bavi nama. To je rečeno, predsjednik, u oči. Gde nam je WC? Ne daju nam WC. Za koncert Fahrete Jahić bilo je 100 kabina plastičnih. Za tu novu godinu, što sam je pitao malo pre. 100. Mi smo podneli zahte, zelenilni su rekli ne može da se ruži. A, i ti pričaš, da, junaci, naši heroji, naši. Šta bre heroji? Kako te nije sramota tako da se ophodiš bre? Dođi u Pionirski park, bre, dođi na vojnički pasulj u Pionirski park. I mi znamo da ga skuvamo isto. Dođi. Odigraj partiju šaha sa nama. I znamo isto mi da igramo šah. Dođi, popričaj s nama. Pa neko upravlja tim medijima, valjda upravlja vlast, ne znam, ili jedino da ne upravlja neko sa zapada, ili već ko, ne znam, ili neko sa zapada upravlja vlastima, ili već kako, ko, ne znam, ono to. Ko, kome više ovde upravlja? Pa mi, pa takav mora odnos da bude prema nama. Pa treba pitanje se postaviti, zašto se radi sa ovako sa ljudima 20 nešto godina? Isto. Još i gore. Meni ništa u životu ne treba, dovoljno mi je to. Što postoji ta vila sa košara, koja mi se javila i koja se obratila svima kroz mene. Meni više nesuća ne treba u životu i to će ostati za manet i za moje potomke i za sve ostale potomke. Oni koji su branili zemlju 1999. od NATO pakta i šiptarskih terorista već skoro 140 dana protestuju u Pionirskom parku, preko njih preskače i predsednik i gradonačelnik i poslanici kad idu na svoj posao ka svojim foteljama. Međutim, oni ostaju u parku jer njihovi zahtjevi nisu ispunjeni. Sa nama je večeras Nenad Stanić, jedan od veterana sa Košara koji protestuju u Pionirskom parku. Kako je moguće da za 140 dana nijedna institucija se nije našla da reši vaše probleme? Danas trenutno je 131. dan. Pa, te, jednostavno je reći da moramo da se vratimo malo unazad, da te institucije ni ranije nisu delovale, ni radile svoj posao kako treba. Nadležne, cijel taj sistem je zakazao negdje kao i mediji, kao i sada, zato smo tu skoro, eto, 29 godina. Od početka ratova u bivšoj Jugoslaviji, taj odnos od tada počinje u stvari prema ratnim veteranima, taj negativan i traje do dan danas, a ovih 131 dan je izuzetan pokazatelj za ovo kratko vreme kakav je odnos, ignorisanje svega kao i sve ove godine. Tako da ne treba se na neki način ni čuditi ništa, ljudi nisu dovoljno informisani pa se čude kad saznaju da smo mi tu, ne znam, 131 dan, toliko dugo da li nas ko prima, prihvata, preskače, prelazi preko nas, zabilazi nas, ali... To je suštini naš život, naša svakodnevnica već skoro 30 godina. Prethodnih dana održavali su se razne manifestacije tu, protesti, Nova godina je slavljena dok ste vi bili tu u parku. Da li su ljudi koji su bili na dočeku Nove godine u centru grada znali zašto ste vi tu? I kako ste se vi osjećali dok ste gledali feštu, a vi protestujete za vaše prava? Pa moramo reći da... Šta ja znam, mislim, ne možemo ništa reći to negativno, generalno ljudi ti nisu krivi, znamo da ne znaju, nekima vidimo da je bilo čudno, jer smo bili ograđeni žicom, ali moramo reći da smo mi tražili da budemo tu ograđeni žicom, zato što ipak je veća količina alkohola u pitanju, da bi se ogradili od svega toga, da ne bi došlo do nekih eventualno problema, i šta ja znam, ljudi ne znaju. Ne znaju da i dan danas ljudi ne znaju, evo, znači državne televizije, te televizije sa frekvencijom državnom ne obaveštavaju ljude, većina ljudi to ne zna, kako ko onako stane, interesuje se opet iz neke znatiželje i mi vidi da nešto, da se o nečemu radi, ali ne znaju čemu se radi. Šta ja znam, ljudi slave Novu godinu, mi smo to posmatrali, moram reći da je malo taj vatromet bio, više onako je delova kao ratna zona nego kao vatromet, kao veselje. Tako je barem nama izgledalo, ili smo mnogo opterećeni pa nam to tako sve deluje, ali kad bi negde vratili neke snimke, vidio da je baš onako iz neke ratne zone i zvukovi i sve oko toga. Ništa, nije bilo nikakvih problema. Narod je to preslavio kako je preslavio i vratio se svoje svakodnevnici kao i mi.
oko vašeg protesta i vaših zahteva vlada potpuni medijski mrak. Kao što ste sami rekli, mnogi građani ne znaju da ste vi u parku ili kad vide ne znaju zašto ste vi u parku. To u stvari dokazuje da u nadležnjima, da ne kažem aktualne vlasti, smeta, jako smeta vaš protest, imajući vidu da ste objavljeni velom tajne, ne samo vezano za redovno kampovanje u parku, već i skupove koje organizujete, na kojima bude i po više stotina ljudi, potpuno se ignorišu. Ne bi bilo loše da ponovimo koji su zahtjevi, šta je to što veterani traže? Pa da, u mraku smo, pored svega toga imamo te, da kažemo, skupove jednom u dve ili tri sedmice, pokušavamo da skrenemo ipak pažnju, ali to vidimo ne dotiče ni medije, ni nadležne, toliko. Pa ti naši zahtjevi, prvenstveno taj je zakon u pitanju, taj predlog nacrta zakona, koji je država, za koji je bila ta javna rasprava prošle godine u 12 gradova u Srbiji, gdje smo mi sve ove, da kažemo, do sada te zahtjevi predlagali, o kojima smo raspravljali, na koje država je to, da kažemo, ostala gluva i nema, s tim što ključni ti zahtjevi su, da kažemo, već rešeni u svetoj okolini, znači mi ništa ne izmišljamo nešto ovde. Jedan od glavnih zahtjeva je taj posttraumatski stresni poremećaj, da se to konačno reši. Dosta ljudi je hronično bolelo od toga, pati, kad su stanovi to ljudima, ljudi nemaju pravo da ostvare nikako pravo. To je direktna diskriminacija, da kažemo, ta vremenska ograničenjem, da od ratnih dejstava, pa da kažemo, rok neki je 5 godina bio da se ostvare ta prava. Evo, mi imamo svakodnevno, imamo slike ubistava, sam ubistava, imam skoro u Kragovicu čovjeka, sam se i prerezao bukvalno glavu, odsekao, ne vrat. To je dosta ljudi vidjelo pod internetom, negde to se nigde nije pričalo. To je čovjek koji je na ulici, koji nije imao novca u prodavnici da kupi. Pa eto, čovjek je, koliko znamo, znači, eto, ratni veteran, nešto smo pokušali da proverimo. Neko kaže da jeste, neko kaže da nije, ima godine, ima sve. Sasvim moguće, tako ljudi završavaju heroji. Sami sebi režu vratove zato što nemaju podršku društva ni države. Porodice propadaju, da kažemo, da je imao možda neko pravo, da je imao neku invalidnost ko što je imao sigurno, eto, imao bi on novac neki u džepu i ne bi morao da ide po prodavnicama, da moli neko da mu da ili da otima, ne znam šta. Taj PTSP, da skratimo, taj borački dodatak, da kažem, u tom nekom, eto, novčano, mada opet, moramo reći, mi prvenstveno naglašavamo i zahtevamo poštovanje koga nema i gde bi se ispravila neka, da kažemo, istorijska nepravda koju su trpili naši prađedovi, ali u ovom delu, na primjer, novčanom delu, za taj borački dodatak, predviđa se da taj deo boračkog dodatka, materijalni deo, bude nacionalno priznanje, vid nacionalnog priznanja, ali je uslovljen sa socijalnim i materijalnim statusom borca, neki tamo 10 tačaka, da nije zaposlen, da nema penziju, da supruga nema, znači da nema nikakva primanja, da je socijalni slučaj, a nije na osnovu rana i dela i učešća u ratu. I tako da ne može nacionalno priznanje biti socijalno davanje, znači ne može, ne smije biti. Tako da država tu sama po sebi maši neku suštinu priznanja, u stvari pokazuje samim tim kako poštuje ljude, mada kažu da nemaju novca, a i sa time pokazuju da smo mi dalje, znači, tere države. Za nas nema, za menjanje pola ima, 2/3 snosi država troškove. To je po zakonom regulisano. Za medije koje mi ću... Kažemo to sad, da ne nabravimo neke primere. Hoću ja kažem da ljudi nisu prioritet sve ove godine, a sigurno bi bili u boljoj poziciji da su prioritet, kad bi se osklonile te neke stvari bez koje bi sigurno ovo društvo ne bi ni primetilo da ih nema. A koje koštaje? To izuzetno koštaje. Negde bi se našao taj neki novac, jer ta naša potraživanja nisu toliko, da kažemo, velika, da bi zaista mi bili tereti za budžet i za državu i za ovaj narod, i narod se sigurno ne bi bunio. Možemo reći da Hrvati imaju 7-8 puta veći budžet od trenutno našeg. Znači, mi ne težimo ka tome.
Naravno da bi to bilo dobro, izuzetno, ali negde u nekom delu da se popravi i ta materijalna slika, ali da konačno neko od boraca kaže sebi da je, evo, konačno sam posle 20 ili 20 i nešto godina nešto dobio od države, da kažemo, ako ne, da ne mislimo samo na taj materijalni deo, da se, eto, ukazuje neko poštovanje ili ne znam šta. Znači, posttraumatski stresni poremećaj, borački dodatak, neku najprostiju stvar, što je, na primjer, svuda u svijetu postoji taj dan ratnih veterana, eto i to tražimo, ali da bude na Vidovdan, to je naš izbor, do sada država nema sluha, zato predavali smo i zahtev, da dezerteri ne mogu da ostvari boračka prava, negde u tom delu država se slaže, ali mi naglašamo da bi trebalo, pošto su amnestirani dva puta i nisu osjetili težinu, da kažemo, neku kaznu ili tako nešto, ali sigurno tako nisu izgubili ni posao, ni ništa, i ispade da, eto, oni nama mogu slobodno da kažu ko ti je kriv što si išao da ratuješ, kad ja, eto, nisam ratovao, nikome ništa nije kaznio. Dobro, tu se zahteve, kako, zahtevate neku kaznu? Pa, ne kaznu, ali, na primjer, jednostavno da ne mogu da se bave javnim državnim funkcijama, kao što ima ljudi, neki se bave politikom. Znači, to je, znači, možete zamisliti negdje u Rusiji da neko bude neki, da je neki funkcioner ili da odlučuje nešto ili da radi u vojnoj nekoj državnoj službi, policiji, u sudu, neko, a da je dezertirao sa frontom. To je neprihvatljivo u bilo kojem društvu, bilo gde u svetu. A kako moguće, sami ste rekli da još od početka raspada Jugoslavije, tih ratova, ajde da kažemo, borci, ratnici, veterani su bili skrajnuti negde, država nije vodila računa dovoljno njima, pa sve do današnjih dana. Međutim, zadnje dve godine je delovalo, bar ajde da kažemo medijski, počelo više da se govori o odbrani Kosova i Metohije, Košarama, Paštriku, nekim drugim situacijama, snimljeni su neki filmovi, neki dokumentarci, održani su neki skupovi, delovalo je da država menja odnos. A onda posle toga imamo vaš protest koji traje već koliko traje. Da, to je izuzetno. Deluje paradoksalno malo. Pa takav je u stvari to što deluje paradoksalno, jeste tako, i tako je već, da kažemo, decenijama, skoro dve decenije to traje. Samim tim što imamo, eto, u zadnjih par godina tu priču, evo, mi kad smo bili na tom sastanku sa predsjednikom, rekli smo mu da su nas prethodne vlasti okarakterisale kao ratne zločince, pogotovo, mislim na posle 2000. godine, jer smo pre 2000. godine već postali budali ludaci sa ratišta, od Vukovara, da kažemo, i svih tih dešavanja Hrvatsku, Bosnu i dalje, a od 2000. ratni zločinci, i onda, eto, rekli smo predsjedniku da je on taj koji je karakterisao naše to učešće u ratu kao herojstvo, ono što si ti sad nam pomenuo, i da je izuzetno prilika sada da se to reši. Mada možemo videti da je to do sada u stvari bilo zamajavanje, to isticanje naše herojstva, mogli bi reći kao i do sada, da su možda političari našli neki drugi način da nas preveslaju, možda pred izbore ili pred neke stvari, da to iskoriste, tu priliku, jer znaju otprilike da grupacija je velika sa porodicama, ne znam koliko ima, 400.000 veterana plus porodice, to je jedno izuzetno glasačko telo. Izvini što sad tako moram da kažem, ali i tu su uvek neke kalkulacije, znači on će reći meni da sam heroj, daće mi neku spomenicu, o suštini on sebe hoće da odlikuje, jer ovaj odnos to pokazuje, sve ove godine ništa nije rešeno, prosipane su neke mrvice, znači i sve ove prethodne vlasti, kao i sada ova, verovatno i sve buduće, imaju taj neki uvreženi sistemski, da kažemo, šablonski odnos, gde svako je onako dođe, prepiše, ajde, daćemo ti sad, imaćeš socijalnu kartu, i to je to. Mislim, koliko je vremena trebalo da prođe da svučiš, imajući vidu da... Pa 103. dana, to je bilo pre 28 dana. Pa da, tu smo rekli ovaj deo isto boračkog dodatka, da je to besmisleno, mislim, davati nekome nacionalno priznanje, a usloviti ga socijalnim materijalnim statusom, znači da to neko nacionalno priznanje, zamislite tamo nacionalnu penziju, ako dobija neki sportista ili šta ja znam, ajde da vidimo da li je Jasna Šekarić, da li je sirotinja ili nije. Da li gladuješ ili ne. Pa da, da li ima to, znači na osnovu nečega ima tamo zlatna medalja, srebrna medalja, bronzana, tako, evropsko prvenstvo, svjetsko prvenstvo, olimpijada, sve ima neku svoju težinu,
čak i ti umetnici, glumci, pevači, gleda se koliko si bio, gde si bio, šta si doprinao. Tako bi ovaj deo našeg učešća u ratu trebalo da bude, eto, baš mereno po tom učešću i svemu tome. S tim što zaista mora se dodati u ovom delu tog paradoksa, da ta većina nekih tih udruženja koja u suštini prodaje maglo ljudima i nisu zastupali prava ljudi sve ove godine, sada govori da je zakon, taj nacrt zakona dobar i da su borci zadovoljni, da je to, mislim, isto bezvezna priča, jedna licemerna. Ja bih voleo lično da vidim nekog borca, ga pogledam oči i da ga pitam da li si ti zadovoljan odnosom države sve ove godine i sad uopšte. Znači, takvog sigurno nema. Takav ne postoji koji će reći da, zadovoljan sam sve ove godine odnosom. I da kaže borac da, eto, u tom predlogu nacrta zakona, gde jednostavno borac je pomine samo u nazivu i sa nekim tamo u nekoj kategorizaciji, to je sve, ono što predlaže država. A ono što mi naglašamo, ipak dotiče se nekih stvari koje bi koliko toliko popravilo neku sliku, pokušaj neke ispravljanja, neke nepravde koje traje toliko dugo, znači nekog nepoštovanja i svega toga. Kako izgleda taj sastanak sa Vučićem? Koliko dugo traju? Šta vam je predsednik rekao? Pa moramo reći ovako, znači 103. dana smo primljeni tamo, mada moramo se vratiti neki dan pre toga, bili smo ucenjeni od njegovog šefa kabineta, gospodina Kojića, da ne održimo protest 11. januara. To je bila subota, mi smo bili 10. tamo kod njega, mi smo pitali zašto da otkažemo protest, pa je tu u tom smislu, ako ne otkažete, neće biti sastanka, pa rekao, dobro, ako je to ucena, ne mora predsednik da nas primi. Mi ćemo nastaviti tako našim putem, ali sigurno pristati na ucene nećemo i na neka prazne obećanje, šta ja znam. Elem, naravno, mi protest nismo otkazali, 14. smo primljeni, januara, to je bio 103. dan. Generalno, na čelu, mi smo iznijeli te naše zahteve i u tom nekim, da kažemo, detaljima, proširenju te jedne prve tačke koje se tiče konkretno zakona, iznijeli smo te zahteve, posebno smo naglasili taj posttraumatski stresni poremećaj. Možda je to trajalo jedno 40 minuta, taj sastanak. Jedina, da kažemo, nema je nikakav argument. Ovaj primjer je izuzetan boračkog dodatka i tog nacionalnog primanja. Nema je nikakav argument s tim što je to prva bila i njegova odbrana, kad smo seli da država nema novac, ali rekli smo, znači, da sa time su odmah pokazali da smo mi zaista i dalje teret države, ne teret države, temelj države, kao što bi trebalo da budemo, kao što je svuda u svetu. I taj razgovor je tekao, šta ja znam, ti ministri tu prisutni imali su neka svoje uključivanja u razgovor, ali generalno vidimo da oni su u suštini ništa ne pitaju, kao i do sada, i oni su nas veslali. Direktor je sad predsjednik odgovoran. On je rekao da te neke nematerijalne stvari, da to nije problem. Eto, ima tu priču da nema novca. Pričali smo o tom PTSP-u, tom boračkom dodatku, može, ne može, vidjet ćemo. Za to boračko ministarstvo je isto, što je jedan od ključnih zahtjeva, da mi to konačno imamo, posebno ministarstvo, jer ovaj ministar sad ne može opored penzionera i zaposlenih koliko miliona da stigne do nas. Mi ne možemo doći na red da se bavi sa nama. Znači, potrebno je ministarstvo gde bi ministar 00 do 24 bio posvećen boračkoj, da kažemo, temi i populaciji. A on je rekao da ne obećava ništa za ministarstvo, ali nije rekao da ne može, kao što je ništa nije negirao. Znači, ništa nije negirao naših zahteva, tako da je ostala priča da će nas u roku od 7 dana pozvati i izaći sa stavom država šta prihvate i šta ne. Eto, prošlo je već 28, mada smo, eto, pre neki dan čuli se sa šefom njegovog kabineta Kojićem, i koji je rekao da se izvinjava jer predsednik ima dosta obaveza. To smo mogli da vidimo u medijima, da ministarstva nisu još obradila, pogotovo u ovom nekom finansijskom delu, naše te zahteve, i da mole za još malo strpljenja. Pogotovo sad idu izbori, tako da... Pa mislim da je jedna stvar da kažem, ajde da se ne igramo više ovde mačke i miša i da se ne pravimo ludi i budale. Naravno da sve te političke opcije gledaju sve kroz neku, da kažemo, taj njihov politički, mada je za mene to sve samo ne politika, interes. Znači, ne može jedna ulica najobičnija da se asfaltira dok se ne vidi da li tu ima neka kalkulacija koja bi išla u korist politike ili već čega. Naravno da će oni sad to iskoristiti ili pokušati da iskoriste, da vide kako će to njima najviše odgovarati.
Nas ono to ne interesuje. Mi nismo došli ovdje zbog izbora, zbog nečih kampanja. Mi smo se prvog dana ogradili od bilo kakve iliče politike. Tako ćemo se ograditi tamo opet žicom ako treba. Od izbora, glasanja i svega. Znači, nećemo dozvoliti da neko sa nama manipuliše, da nas zloupotrebljava, kao što su mnogi pokušali da sada nas oboje. Svakake gluposti su probali. Mi smo se ogradili, ostajemo pri tim stavima i to se neće promijeniti sigurno. Tako da, ta igra politike, mačke i miša, to sa nama ne može. To sa nama ne ide, kako god to kome izgledalo. Znači, mi smo čvrsti, odlučni, nismo potkupljivi. Ne, znači, niko nije došao to zbog ličnog interesa. Naglašavamo opštu stvar, opšta pitanja, suštinu i cilj. Sve drugo je čist bezobrazlog. Moram tako da nazovem. Čak i politika. Danas ministar taj Đorđević zove 0,1% u tu Pionirskom parku. To je bezobrazlog. Prijatelju, ti ne znaš koliko imaš uopšte učesnika u ratu. Nemaš nikakvu statistiku koliko ti se ubilo ljudi zbog posljedica posttraumatskog stresnog poremeća. Ti kažeš da smo mi nešto minorno 0,1% tu u Pionirskom parku. Ko si bre ti, ko tebi daje pravo tako da ti nas nazivaš? Dakle ti ta hrabrost da nas tako ponižavaš? I ovo je zločin što se radi prema ljudima. Ne nepoštovanje, nego zločin za ovih svih 131 dan i sve ovo vreme. Ne može niko nas ubijeti da to nije moglo da se reši do sada brže ili bolje ili već kako. Naravno da je moglo da se reši. Ali šta političari, kakve igre igraju, to zaista ne znamo. Vidjet ćemo i ti izbori, mi ćemo biti spremni da prođu izbori, kao što je prošla i nova godina, i da se formira vlada i ostaćemo dokle god treba. I ako ne prihvate ove naše zahtjeve, tačke, ako ne uđe to u zakon, ako se to ne izglasa sad dok se skroz ne raspusti skupština, nema veze, ostaćemo, čekat ćemo novi saziv skupštine, nove poslanike. Za to vrijeme ćemo opet protestovati i blokirati malo tu ulicu ispred skupštine i šetati Beogradom i živjela Srbija, vikati, smetalo to kome ili ne. Bez obzira koliko će nas ignorisati, ne znam, RTS, nadležne institucije, predsjednik i bilo ko, to nas ne interesuje uopšte. Mi znamo ko smo, šta smo, došli smo bez ikakvog straha i stida i čega da tražimo i zahtevamo ono što nam odavno i pripada. A prvenstveno poštovanje. Kao što smo rekli, kampanja je u toku i očekivano je da će neko pokušati da vas zloupotrebi ili u tom periodu. Šta će se desiti ako se predsjednik baš u jeku kampanje pozove na sastanak ili ako neki političari budu probali, nebitno da li opozicioni ili vladajući, da dođu u vaš kamp baš u tom periodu? Pa da kažem jednu stvar, bukvalno možemo dići tarabu oko nas i napraviti kapiju, KPS i bez lozinke neće moći da se prođe. Znači, ne može da se uđe. Da se pravi kampanja u Pionirskom parku sa ratnim veteranima. Ne može. To je zabranjeno. Imamo kućni red, mora se poštiti tamo. Tačka, broj 7 kućnog reda, strogo zabranjeno, bavljene politikom. Tako će biti. Za bilo koga. Tamo važi pravilo za sve. Nema veze i za vojnika i za generala. Morat će važi za tog predsjednika i bilo kog drugog političara. Nas politika ne zanima. Mi nismo došli da se bavimo politikom, već da nateramo politiku da se konačno bavi nama. To je rečeno predsjedniku. U oči. Bez ikakvog straha i stid. Znači sad da neko kalkuliše s nama da li ako mi dolazimo tu da kritikujemo, ne znam, predsjednika ili već tu vlast, da li smo mi neka opoziciona struja ili isto u kontrasmeru. Ako kritikujemo opoziciju, možda smo mi neka vladajuća struja, struktura. Ne. Jednostavno ljudi mora da shvate da smo mi najzavisnije svega toga i rekli smo ovdje isto i u prethodnoj emisiji, ovo i u svim drugim emisijama da, eto, je konačno došlo vrijeme da se ljudi poštuju, ako treba svakome da se nacrta i tom predsjedniku, da postoje neki ljudi kojima nije bitno političko to obojenje i opredeljenje, nego eto, znaju gdje su bili, šta su radili, jednom vojnik uvek vojnik, jednom ratnik uvek ratnik. Pomenuli ste tu sramnu izjavu ministra Đorđevića koji je pokušao da vas diskredituje time što će reći da vi nemate nikakvu podršku ili da je to jako mali, to jest ni jedan procenat nego manje od 1% veterana. Međutim, definitivno postoje neke veteranske udruženje koje sarađuju s ministarstvom, podržavaju njihove odluke, pravdaju njihove predloge zakona. Svi su oni, svi su oni na platnom spisku i dobijaju novac za projekte, prosto, jednostavno. Prosto, jednostavno. Koliko oni okupljaju veterana, da li je to... Ili pa ne znam, oni imaju cifre 8.000, 17.000, uopšte to je i postojala, ta udruženja i jesu bila jaka.
da kažem, u nekom početku, ali kako su izgubila svoj neki kredibilitet, a ostali su tamo, moramo reći, kao paraziti vezani za taj sistem i za budžet najviše, gdje dobijaju nova za projekte, šta oni imaju, maglu? Mi smo u 7. decembra imali skoro 2000 ljudi, pa nije bio protest takav u zadnjih možda 12 godina, veteranski. Evo, mi nismo udruženje, mi smo fizička lica tu. Došli su, pola je bilo borac, pola je došli naroda, pa i narod treba da bude uz nas. Mi smo deo naroda. Eto, naglašavamo pripadnost otadžbini narodu za koje smo se borili. Šta ta udruženja nude? Šta su oni do sada uradili? Zašto oni nisu ovo naglasili? Pa dolaze neki i pokušavaju da dođu da kao udruženje, pa kao trebalo bi ovako sa predsjednikom, trebalo je onako. Pa dobro, prijatelji, ti do sada 20 godina, šta si ti radio? Ti si išao tamo kod njih, kod ministara, kod premijera, kod predsjednika, s njima si se dogovarao, kod sekretara, bio si u radnim grupama, kad su se pravili i prethodni nacrti zakona i toj priči. Pa eto, bio je taj Vulin, gospodin ministar, na pregovorima, on je prethodni bio ministar, isto resorni. On se samo rokadu izvršio sa Đorđevićem, koji je sad resorni ministar za naša pitanja. On je obećavao da će zakon biti 2016. donešen. Bila je rasprava 2014. na 15. Mi smo isto učestvovali. Jedan deo ovih zahteva isto tada smo tražili. Niko ništa. Svi se napravili ludi, otišli kućama i mi isto smo otišli kućama. Ali ovoga puta naša kuća je u Pionirskom parku i bit će dokle god je potrebno da se stvari reše. Jer mi se ovoga puta nećemo povući, kao je tada. Ne. Jer i tada je bio predlog nacrta zakona, mi smo rekli samo ovo da ne prođe. I dali smo te predloge, nismo ništa čuli, povukli se mi, ćao. E, sad smo drugačije rešili da isteramo stvar do kraja. Kako god. Mogu samo da nas odnesu tamo iz parka. Da li je bilo pokušaja prilikom tih posta tih udruženja ili nekih ljudi da i vas nekako uvuku sistem da vas privole na saradnju? Pa ne, mislim da svi, većina nas je tu iskosno, mada dosta ljudi ne zna kako stvari funkcionišu. Kako su funkcionisale, evo generalno mi trpimo da kažemo neke napade i čak od tih nekih udruženja koja kažu, koje uzimaju sebi za pravo vodeća da oni predstavljaju ne znam koliko. Mi tu nismo ovlašćeni od nikoga, ne predstavljamo nikoga, mada se i to izvlači iz konteksta. Znači mi smo se da kažemo drznuli da izađemo u taj, da prijavimo protest kao fizička lica i da dođemo u taj Pionirski park da spavamo i da smetamo to, jer generalno smetamo. Znači, ne predstavljamo nikoga, ali naglašavamo i zar to nemamo pravo da naglašavamo nešto što se tiče svih. Gdje su ta udruženja do sada? E sad, taj dio tih udruženja pravi tamo neke zahteve, moli predsjednika da ga prime isto i da se ugura taj njihov nacrt zakona što pre u skupštini da se to reši, jer to bože taj nacrt je dobar i eto, dobar za borci, borci su zadovoljni. Vrhunsko licemerje. A oni ništa. Šta oni rade? Oni predstavljaju, kažu, 17.000 ljudi. Pa dobro, dovedi tih 17.000 ljudi. Dovedi 1.700 ljudi. I daj da pitamo sve te ljude su zadovoljni sa tim predlogom nacrta zakona. Znači, ti par udruženja koje nas nazivaju u Pionirskom parku kao neodgovorne pojedince, koji eto čak šta više ne podržavaju te naše zahteve i koji kažu da je taj nacrt zakona dobar. Hajde, okej. Znači, uzet ćemo taj nacrt zakona što vi podržavate. Nema PTSP-a, nema boračkog dodatka, nema tih nekih ključnih stvari i ti kažeš da je to dobro, a ovdje koji su naši zahtjevi, ti to ne podržavaš, ono što se tiče svih, pa koje si ti udruženje? Čak neko udruženje tamo, grupa udruženja je bojkotovala raspravu o zakonu, računajući da je to, čekaj ti, koji je tvoj smisao onda postojanja ako ti nećeš da izađeš na raspravu o zakonu boračkom i da se boriš za to. Evo, mi kao pojedinci smo to ispoštovali sve, taj zakonski deo i rasprave i sastanaka i svega toga i naglašavali smo i najavljivali. Oni kažu pretili, da, pretili smo kampovanjem pred skupštinom. Pretili smo im. Jesmo sigurno. Upozoravali smo ih, nisu vjerovali, neki su se smijali. Eto, došli smo 131 dan, bit ćemo još koliko god treba da se to reši. Da će sad ili na jesen. Šta da radimo? Koliko ćemo, šta ćemo? Čekamo još 20 godina da bi oni se smilovali nama da nam reše. Najosnovnije je ljudska prava neka. To je sramota i bezobrazlog prema ljudima. Kakva ta udruženja? Čast izuzecima i udruženjima koja nisu kompromitovani, ti ljudi koji vode, koji su poštovani, koji dolaze, koji su zna sa nama, isto, mora se reći, kao i u svim ostalim ljudima. Ali ti
ta većina tih udruženja, svi su oni pre na platnom spisku tamo. Neki su od njih u ranim periodima potpisivali tamo saradnje sa političarima, bili na izborima, mislim, bili su narodni poslanici, bili su sekretari, samostalni savjetnici, šta ti ja znam, sve to. Šta ste vi doprinjeli? Šta ste vi uradili do sada? Čemu? Čemu sve to? Koja je vaša funkcija? Šta vi, zašta postojite? Svi su oni na budžetu, negdje uzimaju pare. I sad mi, koji smo kao pojedinci, došli tu, i koji naglašavamo zaista suštinu, mi smetamo. Kome smetamo? Pa prijatelju, nemoj mene da hvataš za gušu. Ili hvataj nekoga tamo za gušu koji je odgovoran. Evo sad je predsjednik odgovoran, nisu odgovoreni ministri. Mi smo njemu to predali, no oni ne odlučuju više ništa. Jer on je taj kad zakon prođe skupštinsku proceduru, on stavlja potpis na taj zakon. Da li zakon je prihvatljiv ili nije. Pa evo odgovornost je njihova. Kao što je bila odgovornost njihova sve ove godine, da kažemo država, taj čovjek predstavlja državu, vrši funkciju predsjednika države, kao svi prethodni ostali, koji su se, kako da kažem, sprdali sa nama, i smatrali nas budalama sa ratišta i zločinci. Gdje je ta odgovornost njihova? I stalno kriveći nas, da smo mi krivi za, ne znam, tobože, za neke podele, za neke svađe, a ne za neke gluposti. Pa prijatelju, nemoj mene, nisam ja odgovoren, ja samo naglašavam o čemu se radi, a idi hvataj tamo ko je bio sadašnjeg ministra, prethodnog ministra Vulina, pa on je prethodni iz one vlasti, hvataj Tadića, Koštunicu, šta ti ja znam koga za više, i ta priča ratnih dnevnica. Pa čekaj prijatelju, ako je 6 opština dobilo dole neku pomoć za koju ti kaže da nisu ratne dnevnice, i sad imamo presude na osnovu diskriminacije za koje je do sada bačeno, ne znam, 27 milijardi dinara na sudske troškove i advokate, ti to ne rešavaš, znači ili svi ili niko. Koliko to dugo traje, moralo se ide u Strasbourg da se to reši. To je sramota. To nije naša sramota. To je sramota sistema i one koji rukovode ovim sistemom. Isto kao i prethodne vlasti, sad isto je to. Prema nama je odnos isti. Sad da li će biti samo ovo pravo ili ono pravo, u ovom slučaju zakon, ono što je najbitnije što se tiče svih nas. I neko će doći mene da krivi za sve to, ili da me optužuje za nešto, a ja pričam ovdje, znači, o zakonu, mene i sve nas koji smo tamo, eto, u Pionirskom parku. Pa nisam ja odgovoran, ja ne glasam, ja ne potpisujem zakon, ja ga, da kažemo, ne dajem mu blagoslov svojim potpisom, ne. Znači, treba, ljudi su malo pomešali stvari, ne dotiče ih neka suština, treba se malo zamisliti. Uzmi prijatelju, pročitaj tamo član zakona neke i vidi otprilike gdje si, pronalaziš i sebe u svemu tome. Ako ti je stalo do toga i ako naglašavaš da si bio negdje učesnik rata i šta ja znam. Pa i ovo je borba. I dalje traje neka borba. Da li imate uvide kakva je situacija u ostalim republikama bivše Jugoslavije sa kojima smo bili u sukobu ili na okupiranom Kosovu i Metohiji? Kako tamo imaju tretman njihovi veterani? Bilo je po medijima i oni su imali neke proteste, da li u Hrvatskoj ili u Bosni ili na okupiranom Kosovu, situacija bolje ili gore nego u Srbiji za veterane. Pa da, u tim bratsko jedinstvenim, da kažemo, republikama, našim neprijateljima u ratu, pa oni su prošli isto od neke te stvari, mada konkretno u Hrvatskoj veterani kad su štrajkovali i kampovali, oni su bili u daleko zavidno boljoj situaciji nego mi što smo sad. Šiptarski ti, da kažemo, veterani. Teroristi veterani. Pa dobro, aj, njihovi su. Svako svoje poštuje. Eto, oni svoje poštuju. Samo ovdje ne poštuje Srbija svoje ratnike. Oni su od 2010. do prošle godine dobili primanja 100% uveća. Znači, povećano od 2010. do 2019. 100% su im se uvećala primanja. Ima neki borački dodatak preko 300 evra. Tako i u Hrvatskoj. Veteran sa preko 100 dana učešća u ratu, sa 60 godina, ima veteransku penziju preko 300 evra. Bez obzira na socijalni i materijalni status. Znači imaju svoje ministarstvo. Imaju svoju emisiju jednosedmičnu na nacionalnoj državnoj televiziji, gdje iđađe njihov ministar
i kaže pred celom nacijom, ratni veterani su temelj države, ne teret države. Pa zašto mi, mislim, zašto je kod nas to drugačije? Zašto smo mi, gospodo, političari svi do sada, zadnjih 30 godina ovde, teret države? Zašto to ne bi moglo kod nas tako da bude? Ovo nije pitanje samo za, ne znam, vlast i političari, pozicija, pozicija. Ovo je pitanje bre za celu naciju, ceo narod. Gde smo? Šta smo? Ko smo? Tako da u Hrvatskoj je izuzetno bolja pozicija, imaju čak taj materijalni deo, budžet 7-8, 10 puta veći, ne znamo više, 7-8 puta sigurno. Imaju svoja, u Bosni i Hercegovini isto, u Republici Srpskoj neke stvari nisu baš onako bolje, ali neke i jesu. Tako, da kažem, u tom nekom odnosu, imaju te boračke sektore, imaju ljudi koji se bave sa njima danonoćno. Danas kad se seti, pred izbore, ili već kad su bitke, obeležavanja, heroji, junaci, izađe se, peva se vila sa košara, a ne zovu se ljudi, ne zovu se pravi borci, ne zove se onaj koji je nastala zbog toga pjesma, ne zove se onaj koji je napisao tu pjesmu, i ne zove se oni kojima je ta pjesma posvećena. Ne zovu se ti ljudi. Nego eto, dođu političari i slikaju se. U redu. Ako ne zoveš te ljudi, bar im obezbedi dostojanstven život. Nekoliko toliko znamo da nije baš sjajno sve ove, da, ali barem dostojanstven. Ako su to najzaslužniji građani u ovom društvu. Da li postoji primer neke zemlje koja je, ajde kažemo, prema veteranima postupa onako kako mislite da treba da se postupa? Pa prekažem, opet se vraćamo na Hrvatsku. Oni generalno negde imaju osnovi neki prepisan Subnorov taj zakon, mislim, eto, taj Josip Broz, on je jedini, da kažem, u novim prostorima, kako svi kažu, je rešio svoje borce, to je zaista istina, činjenica, ne u nekom delu, evo primjer je ovde, ovde imamo primjer, ti partizani, oni imaju kad umru, imaju počasni vod, naši borci to nemaju. Pitanje je zašto, mislim, koja je tu razlika, šta, zakon jedan, jedni su jedni, drugi su drugi. Tako da u tim drugim državama sve bolje rešeno, imamo primjer i dalje po svetu, zaista je sve, ništa mi ne izmišljamo ovde novo, zaista što se tiče posttraumatskog stresnog poremećaja, sve to u suštini rešeno, ljude žive neki svoj život i ostvaruju svoje prava, jer ima tamo neko ko se bori za njih. Hrvatska je zaista stavila svoje veterane pod kapu državnu. Ovde se stalno formiraju neka udruženja koja će kao biti krovna. Ne može tako. Mi nemamo toga ništa. Ja neću da budem član nikakvog udruženja ili daleko bilo političke neke stranke da bi ja izražavao svoje mišljenje i ostvarivao svoja, da kažemo, boračka veteranska prava. Znači, zaista to ministarstvo, eto, Hrvati imaju to izuzetno. Mada smeta, smeta baš tom gospodinu Kojiću je zasmetalo to kao što mi pominjao Hrvata. Pa zašto ne? Oni su izuzetan primjer. Iako smo bili u neprijateljskom ratu, oni su izuzetan primjer kako treba da se odnosi država prema nekome koji je ratovao za njega. I kako je reagovao Kojić? Pa ne, kao mi se ne treba, mi kao pusti Hrvate, ne treba se poistovjetiti, pa mi se ne poistovjećujemo čoveča. Dajmo primjer, naravno to su nam neprijatelji. Ali za možete da dozvolite vi da se bolje, da oni budu bolje tretirani nego mi. Pa ako može taj ministar da izađe da kaže da su oni temelj države, ne teret države. Pa gde si ti, prijatelj, da izađeš to da kažeš? Da smo mi temelj države, a ne da mi kažeš da nemaš para za boraški dodatak koji treba da bude nekih pišljivih 5-6 hiljada dinara. Ne može to nikome ništa da plati sve ove godine, pa trebalo bi retroaktivno da plati. Duguje ljudima, na ljudima se samo uštedeo novac. Uštedjeli su novac, ako pričamo o novcu. A da li su za svako kakve gluposti i budalaštine sve ove godine? Da ne nabrajemo zašto se sve prosipa novac i zašto je sve dato. I ti pričaš, da, junaci, naši heroji, naši, šta bre heroji? Kako te nije sramota tako da se ophodiš bre? Dođi u Pionirski park, bre, dođi na vojnički pasulj u Pionirski park. I mi znamo da ga skuvamo isto. Dođi, odigraj partiju šaha sa nama. I znamo isto mi da igramo šaha. Dođi i popričaj s nama. Vidi, imamo li drva, imamo li vode, imamo li šta, gde nam je WC, ne daju nam WC. Za koncert Fahrete Jahić bilo je 100 kabina plastičnih. Za tu novu godinu, što sam je pitao malo pre. 100. Mi smo podneli zahtev, zelenilni su rekli, ne može da se ruži, ne znam, pod zaštitom države, ja vam pa gde ćeš veće ružnoće, nego mi tamo što smo sa onim
šatorima, ceradama, onim celofanima, onim čudesima tamo. Gde ćeš veću rugu obu od toga? Ali, neko se zaista sa nama igra, neko nas izdalje podcenjuje, pokazuje svoje nepoštovanje, ali dobro, okej. Okay. To nekome ne, na čas treba da ide. Ne nama, nama ne treba pripisivati više ništa, kada kažem nama, cijeloj boračkoj populaciji. Jer izvini, ono što, tako neke stvari mora se pomenu, ono što stalno država je radila, radila je to, na primjer, sad izuzetan je primjer ove rasprave o zakonu, gdje su oni stalno rekli, mi nismo nadležni za to, kad kažemo, to treba. Ne, ovaj zakon nije nadležan za to. Pa kažemo, dobro, ali treba... Ne, mi nismo, ministarstvo nije nadležan to. Pa zašto si bre nadležan ti? Zašto si nadležan? Ako ti kažemo da subvencija, ako postoji u Beogradu 50%, ok, smanjena 30%, zašto to ne bi dobio borac u Vranju? U Pirotu? U Bojnoj Bašti? Ili bilo gde? Ti meni kažeš da je to pitanje lokalne samouprave. Pa dobro, koji si ti? Čekaj, šta, be ti upravljaš, čime? Možeš i da utičeš na to. A ne staviš u zakon, može. Znači da ne mora. Znači može samo lokalna samouprava dati subvencije. Može. Ok, neke imaju novac, neke nemaju. Ali rešavaj to. Nađi neki način. Pranje ruku od odgovornosti. Pa pranje ruku od odgovornosti, baš ga briga. Znači skloni se i to je to. Ali hoću ti kažem, stalno je neko to, mi smo krivi. Nismo krivi ni zašto. Nismo. Mi smo krivi, i to su nabacivali, da smo krivi malte ne za ove ratove sve. Znači, tako je neka etiketa pala na nas, ona u svoj toj negativnosti, da smo mi čak šta više krivi za rat. Zašto je čovjek kriv koji nema bre 8 godina struje tamo, pa mi skupljamo pare da mu se uključi struja? Sada su vlasti ljudi koji su, ajde kažemo, bili spremni tada da ratuju, jer su i tada bili u vlasti ili u koaliciji sa vladajućim strankama. Pa svi ti ljudi koji su pozivali na odbranu zemlje, pozivali na odbranu zemlje, koji su tada, znači, pozivali na odbranu zemlje, koji su sad preslikano isto, po funkcijama, ništa ne rade da ti koji su branili zemlju, ljudi imaju bolji neki status života. Ništa. Ali apsolutno ništa nisu radili od sigurno 99. do vam, ništa. Samo prazna obećanja, gluposti, više, znači, prođen život u tome. Ne, evo, proći će još 131 dan. Pa šta je to za 20 godina života i ove sprdnje sa nam? Ništa. Bićemo još toliko, sigurno. Na najvažnijim državnim funkcijama i Vučić, i Vulin, i Dačić, i još neki ljudi iz tog vremena. Svaka čast. Nismo mi došli nikoga vređan stav, samo činjenica je ono što je činjenica. To što si ti rekao. Znači, taj Vulin je, eto, sad ministar vojske, a bio je ministar zadužen za borački sektor. A mi nemamo statistiku. Koliko je učestvovalo ljudi u ratu, koliko je živih. Nemamo statistiku tu, da znamo čime šta brojimo. Ti si prijatelj ubio borački ministar, ako tad nisimo, sad si vojni, izda naređenje tamo da po vojnim odsecima se arhive, da se to pretura, da se to sabere, sad je sve kompjuterizacija, tako, koliko je miliona, da, to je evra do sad na kompjutere, na čudesa, na tehniku. Pa prijatelj, komanduješ, a komanduješ, komanduj. Naredi tamo da se nabara i statistika. Ljudi, znao si vada šta je problem bilo u ministarstvu prethodnom dok si bio ministar zadužen za borački, a pitanje je borački sektor. Šta si uradio? Ništa! Imaš odeljenje u ministarstvu odbrane tamo za upravo tradiciju veterane. Koje veterane? Kako ti odgovara? Vojne ili ratne? Kako, koji dan je? 24. mart, 9. april, ne znam, šta još? 4. decembar. Odredili su da to bude dan veterana. Kojih veterana? Kako im odgovara? Vojnih pa ratnih. Naš izbor da bude dan ratnih veterana, video dan. To je naš izbor. Tako će biti, ne moraš ti da... Mi ćemo ga obeležavamo kako god ti odlučiš. Kako god. Samo ti na sramotu. Šta ti, nećeš da nas poslušaš? Pa mi znamo šta nama fali. Mi najbolje to znamo, mi smo to osjetili. Nismo mi juče izašli iz rata. Pa da te pitam, moje prijatelju, pomozi kako, šta treba. Tako? Mi omeljamo ovome već 20 nešto godina. I kad tražimo tamo, izvlače se neke stvari iz konteksta, da to je najnešto mizernije što može da država uradi, da se pomogne najugroženijima, je zaista da osnovi jednu kancelariju za pomoć najugroženijim veteranima. Najugroženijim. Mi znamo kome treba pomoć. Mi možemo da ukažemo na to. Kad kažemo mi... Kako, zašto? Pa zato što oni ne znaju, bre. Padne čovjeku kuća,
kuća mu, krov mu padne na glavu, Pirot, oni ne znaju, da su znali, znali bi da mu je greda trula gore, bila bi popravljena, ne bi mu palo na glavu taj krov. Bio bi negdje već evidentiran, bio bi, znalo bi se da živi, to nema čovjek, nije imao ni ličnu kartu, ni zdravstvenu knjižicu. Pala mu jednostavno kuća, pala, znači ne znaju. Znači mi znamo kome od braće potreba pomoć, mi možemo to da ukažemo. Da nas pitaju. Zato što nisu pokazali, ne znaju, jer ih jednostavno nije briga. To je istina. Nije briga. Jer da je briga, mi ne bi bili tu 131 dan. Iako sam predsjednik govori naše reči, nebitno dalazenja 0,1%, ali jedan od naših, iz naše degradacije rekao da predsjedniče nije u redu što nas je ministar nazvao 0,1%. Rekao je predsjednik da nema veze da nas je 0,0001%. I opet se vraća na našu priču da, pa valjda ako je jedan treba da bude saslušan pa da se vidi da li je to nezadovoljstvo realno ili nije. Evo, prijatelju 131 dan. Nismo ga pitali tamo, nismo htjeli da gubimo vrijeme, desi do sada 103 dana. Čemu se radi? Ok, zauzeci, nije problem. Moram te pitam nešto, možda i nije toliko vezano za temu, ali pošto ste u parku već toliko koliko ste, odmah do predsjedništva, da li predsjednik zaista dolazi na posao svako jutro rano? Brate, imajući u vidu da imate... Mi smo u drugom delu parka, mi nikoga ne pratimo, ni špioniramo, niti ne znamo, dolaze tamo neki ljudi koji se bune, te stanari, te ovaj jedan, te ovaj za žrtve, onaj obespravljen, onaj sa sirenom, onaj se dere, mi smo na ovom delu vamo, odemo neka tamo s interesom na pisarnici, pitamo dole obezbeđenje, kad će biti, šta će biti, da li će nas neko zvati, ništa posebno, zaista ne znamo, ne pratimo to, znači ne pratimo uopšte ko kad dolazi na posao, to nije naš posao. Jasno. Ima još jedno pitanje, čak i ovo udruženje veteranske koje smo pomenuli, koje su u sistemu, odnosno sarađuju sa ministarstvima, među njima također postoje brojni sukobi, što mi je zanimljiv fenomen. Meni interesuje da li te sukobe, mada je to, ajde kažemo, nažalost, učestalo u našem društvu situacija da su grupacije koje bi trebale da rade zajedno sukobljene, da li sama država, vlast, policija, već ne znam ko, izaziva te sukobe ili ljudski faktor prosto radi na tome, prosto je prosto zanimljivo da čak i ta udruženja koje su sistemu međusobno su sukobljene. Pa da kažem na stvari, ovo i nas, da kažemo nas koji smo tu i ovu celu priču, nekako je isto, jedan deo ne podržava, ali nekako to odlači više od suštine, znači onoga što niko do sad nije naglašavao, čak ni neka ta udruženja, da možda vidimo, možda mi sad na neki način ni krivo, možda su oni sad shvatili da su možda oni trebali da naglašavaju te neke stvari koje mi naglašavamo, možda, svate, pa da bi možda imali bolju poziciju dalje da opstanu u tom trolom sistemu, moram tako da ga nazovem, u kome su se oni kako ušuškali. Imaju svoje neke pozicije, svoje službene automobile i troškove i primanja. Na platnim spiskovima se uz neka, ko zna kakve, neke projekte. Pa i među njima, naravno, samo je pitanje ko će to da padne sa platnom spiska. Obično ko padne, on odmah napada vlast, odmah napada od nadležne, kad ne padne on udeli sablje tamo, plahete, zahvalnice, ministre, hvala ti to. To tako funkcioniš. Nažalost, naš narod može, to jest na sreću... Naravno, ne, izvini sad što te, znači, to se karakteriše, a to je izuzetno, eto, država je ti koji su nadležni, naprimjer taj sekretar državni, on kaže, pa deo, vi se svađate, vi ste nesložni, vi, koji mi, bre, koji mi? Koja udruženja? Kome predstavlja? Niko. Znači, stavi nas pod jednu kapu. Daj bre ministarstvo to boračko da završimo. Ne moram ja da budem nigde član nikoga. Ne mora taj. Pa nek se svađa ko s kim hoće. Ti si taj koji treba da vodi račun na nama. Da se bori za naša prava i da poboljša što bolji status. I svakoga dana da bude ljudima bolje, a ne gore. To je valjda zdravorazumski. Tako je svuda u svijetu. Da, stvara se slika da faktički bi udruženja trebala da se bore za... Da vode, je. Da ili ti pojedini da sutra budu, da oni dođu da budu samostalni savjetnici, da budu po ministarstvu da rade. Lepo, jeste u odelu, službena kola, kravata, sve. To je super, odlično je to. Meni pripisuje da sam ja neki tu zbog nekog interesa. Kog interesa, čovječe? Pa lepše mi je bilo da sam kampovao na Tari negdje 130 dana nego ovdje u Pionirskom parku. Davimo se svaki dan od smoga i od ovog otrva ovdje. Kakav lični interes? Sam izašao iz nekih tih udruženja pre 10 godina. Zato smo zbog ličnog interesa i nebrige države, mi smo tu u Pionirskom parku da jesmo. Mi, da kažemo mi. I svi oni koji su časni, koji podržavaju to.
Sve ostalo su gluposti i prazne priče. Odvraćane suštine. A suština je ovo što govorimo. Ti si odgovoran, predsjedniče, sad. Ti direktno. Za nas sve. Da se ovo reši. Ti i svaki tvoj prethodni kolega. I ceo sistem i svi ti ljudi koji funkcionišu tu, koji su ispod tebe. Pa naredi, komandoj da se to reši. Ako si vrhovni komandant neki. Komandoj ministru da reši, bre, nas. Da završimo sve. Odo smo, čovječe, na pecanje. Razbole smo se ovdje. Ali odlučni smo, izdržat ćemo, ne žalimo se. Znači, to su ljudi koji su odgovorni. Jer to, od toga treba da nas odvuku, od te suštine. Da ne kritikujemo možda predsjednika ili ministra ili ne znam, opoziciju, čak šta više. Koja bre opozicija? Pa oni su bili prethodni na vlasti. Jel tako? Bili su. Što nisu rešili stvari oni. Pa nas pitaju kao što niste išli kod Borisa Tadića. Pa dobro, kako da idem kod nekoga ko me zove za ratni zločinca. Čekali smo, vjerovali smo da će doći neko bolji, eto, vi ste se predstavili kao bolji. Vjerovali smo i Vulinu i Đorđeviću, ne vjerujemo više. Ostalo, obratili smo se predsjedniku, eto, on je obećao, vjerujemo da to daje. U stanju i sposoban je da ispuni svoje obećanje. Eto, znači, tu, to je to, prosto. Zar zato smo napadnuti? Mi tamo u Pionirskom parku. Sa raznim glupostima. Da bi šta, ne bi naružili sliku neku političku nekome. Pa mi govorimo o činjenicama ovdje. Smetalo to kom ili ne. Ovo su sve činjenice. Ništa ovdje nije slagano, ništa nije izmišljeno. Ovdje ima, možemo da pričamo još mjesec dana besprekidno ovdje. O stvarima. Naravno ne možemo svega da se setimo, ali one suštinski ključne stvari, trudimo se da pomenemo svaki put. Pa gdje su ti poslanici? Pa zahvaljujući nama, oni su tamo poslanici. Zahvaljujući ovdje valja ova neka sloboda kakva je, takva je i postoji. Zahvaljujući nama, predsjednik slobodno obavlja svoju funkciju. To ne smije se zaboravi. Zar je to nešto glupo rečeno, jel? Nije elokventno. Zar je to neistina? Preterujemo mi, jel? Zašto to tako ne može se kaži? Zaista iz tog dela učeš se u ratu da je, kolika je težina zasluga ljudi koji su branili bre ovaj narod i ovu otadžbinu. A koji su tretirani kao nešto najgore u ovom društvu. Jer su tako i predstavljeni. Kao narod možemo se pohvalimo i herojima i velikim pobedama i uspjesima ratnim. Međutim, ne možemo da se pohvalimo ni kroz istoriju brizi o veteranima, ratnim vojnim invalidima i žrtvama, porodicama, žrtvama. Vjerojatno i posle Prvog svjetskog rata, nažalost, vojnici i ranjenici bili su prinuđeni da prose da bi se izdržavali. Da li ste znali tu istoriju kad ste kao dobrovoljac odlazili u rat ili ste to kasnije saznali? Pa jesmo znali, ali mora se reći, ljudi, kad nama niko od nas nije išao u rat nas, da bi, ne znam, da je razmišljao o boračkom dodatku i tretmanu posle rata. Niko to nije razmišljao o tome. I odnosu rata, odnosu države prema te posle rata. Niko. Svi su išli moralno i zakonsko obavezom da brani otadžbinu i narod. I ono što naglašavam mi sad tu, pripadnost. To je ono čemu pripadamo, otadžbinu i narod. Ta, opet kažemo, ovdje bi se ispravila zaista neka istorijska nepravda. Naši prađedovi, najveći od najvećih, oni su tu pre 100 godina, otprilike na istim mjestima, uz dozvolu jednomjesečno prosili. Možete zamisliti njima kako je mučenicima bilo koji su prošli te Golgote, mnogo veće nego mi. Kako je njihovim srcima bilo kad su oni morali izaći da prose, da traže, da mole. Mi nismo došli da prosimo, da molimo. Jer da zahtijevam. Jer živimo u takvom dobu i takvom vremenu gdje može da se ispravi nešto. Što je bilo. Eto, ima kod nas ljudi, mi bi mogli to da... Mi smo to i pominjali na raspravi, pa su se zgrožavali tamo ti sekretari. To nije kao da žive u Švedskoj, a ne u Srbiji. Pa znaju da ljudi su u najgorem glibu društva. Da jedva sastavljaju kraj sa krajem, preživljavaju. Kad smo rekli da ako su na pradjedovi prosili jednom mjesečno, eto mi ćemo tražiti jednom sedmično. Ispred vlade, skupštine... Kako su reagovali kad ste im to rekli? Pa tu su se nešto, prethodni kolege, sagovornici, braća su to pa smo izašli i rekli smo da znali se, su oni svjesni gdje žive, u kakvom društvu žive i gdje se nalaze ljudi. Kao što onda je to onaj nema struje toliko godina, ali nije jedini više njih, kao što je onaj palo krov na glavom.
Kao onaj što mu se dete obesilo, isto zbog nemanja struje, a isto je ratni veteran. Dete od 10 godina. Oni to kao da ne vide, ili ne žele da vide, ili ne žele da čuju. I zašto mi smetamo tu sad? Da ne iznesemo te činjenice. Kao što sam najpreklo nesrećnik u Kragujevcu, odsekao sebi glavu. Ili ko zna već ko je, gde se ubio, pa i ne znamo. Pa ne znaju za nas, koji smo pred svima, pred očima, pred vratima tu. Ne znaju za nas. A kamo li za nekog nesrećnika tamo u nekom stanu ili u nekom selu, u nekoj kući, koja se raspada i gde nema struje, ili već ko zna s kim i kako živi, kojim uslovima, u kakvom paklu i agoniji živi već sve ove godine. Ne znaju ili ih ne interesuje. To je taj sistem truli. Ništa taj zakon neće njemu to popraviti. Tome mi govorimo ovdje u suštini. Kako je taj ispoštovan čovjek? Svaki od njih. Kako to da se reši? Može se reši, naravno može se reši. Ali neće da nas čuju. Misli da smo mi neki, ne znam šta, budale sa ratišta, šta? Imaju neku averziju prema nama. Kako se odnose, kako... Kao da žive u Švedskoj, pa kao nemojte tako, to vam je... Kao nije to u redu. Kako nije u redu, treba da se ima pored kontejnera ljudi da stoje, pa kad neko donese onaj hleb da okači, da uzme, da ima nešto. Ili kad neko hoće da ono pače pice, ona deca ili sendviš da bace, da bi čovjek uzao, da bi se prehranio. Takvih je mnogo. Zašto se o tome ne govori, zaista? Nek naprave kancelariju, nek to pomognu ljudima, nek odvoje. Ako daju udruženjima, koliko daju, 100 miliona godišnje, dajem pola. Ne treba im toliko. Pola im daje. Pola za najugroženije. Koliko misli da će još dana proći, koliko ćete dugo morati da protestujete na ovaj način? Pa evo, rekli smo malo pre, znači, ako se ne reši sad, ostaćemo dok god se reši, treba rešiti. Neka prođu izbori. Nek se formira nova vlada, nek. Ako nek raspišu novu raspravu zakon. Kako izgleda vaš dan u kampu? Da li građani dolaze, kako građani mogu da vas podrže, da vam pomognu, da se uključe? Pa imamo i skupljamo tu sad pismenu podršku našim zahtevima. Nismo mi to nešto mnogo, opet kažemo, jesmo malo ograničeni što se tiče tih medija, svega toga, ali dođu ljudi, daju potpis, najmanje što mogu da učine, obilaze nas, imamo te skupove ispred skupštine, blokiramo, imali smo sad 1. februara, bili smo pred RTS-om, predali smo, eto, oni nas ignorišu. Opet ćemo otići. Imamo sad u subotu, 15. februara, na sretenje, da se sretnemo isto u 2 sata. Imamo malo blokadu ulice ispred Skupštine. Narod, omladina, dođu da nas podrže. Nema, mislim, ta deca i ta omlade, pa oni su dokaz da nismo, da kažemo, džaba ratovali, kako se nam govore. Pa džaba se ratovali. Sad treba me neko da ubedi da sam ja, eto, pogrešio što sam bio ratovali. Eto, to dokaz ta deca i ti ljudi koji dolaze svaki dan sa svojom malom decom u Pionirski park i posjećaju nas, su dokaz da i najbolji pokazatelji nama da nismo džaba ratovali, da sve ovo ima smisla i da smo na strani kao i onda u ratu istine i pravde i časti. Eto, i sada isto. Tako da, sada, bit ćemo uporni sada u ove subote za sretenje, opet, za dalje ćemo vidjeti i dalje ćemo... U koliko sati je taj proces na sretenju? U subotu u 14 časova, u 2 sata popodne. Okupljanje je u parku, ali tako? Okupljanje je ispred skupštine, ali eto, deo boraca dođe tu, pa eto, pređemo u 2 sata skup. Jedan, da kažemo, možda neki sat vremena obraćanje ljudi, čisto ovako, eto, informativno o čemu se radi, neko se obrati stari, neko nov. Posle toga, prošli put smo, eto, prošetali odatle. I mesnici, možete to naći kod nas na našoj stranici, tamo bili smo od RTS-a, ušli smo tamo, tražili smo dežurnog nekog novinara, kao tu je, nije tu, sad će, neće. Predali smo onim tamo čuvarima, ljudima, to što smo predali predsjedniku, te zahteve, nadajući se, jer smo i ranije predavali, pa je to završeno negde u kanti za smeće. Nadajući se da to neće završiti ovoga puta u kanti za smeće, ali eto, ništa se ne dešava i dalje. Mi ćemo opet sad u subotu otići do RTS-a, predat ćemo te zahteve. Eto, mislim da to nije vest, da ti ljudi su toliko dana tu, da blokiraju ulicu, da šetaju Beogradom, živela Srbija, viču, da ti dođu pred RTS tu 500-700 ljudi i da to nije vest. Da ti to nećeš objaviš, a kažeš da si neki javni servis. Građana Srbije, koji smo mi građani? Šta smo mi? Ne građani. Pa zato nema na RTS.
Kao što smo rekli, to ćutanje medija, ja i svog medija, pa sve govori. Da kažem, pokazuje u stvari koliko vlasti smeta to što ste vi na ulici, što ste u parku, da se sami stide. Pa neko upravlja tim medijima, valjda upravlja vlast, ne znam, ili jedino da ne upravlja neko sa zapada, ili već ko, ne znam, ili neko sa zapada upravlja vlastima, ili već kako je, ko, ne znam ono to. Ko, kome više ovdje upravlja? Pa mi, pa takav mora odnos da bude prema nama. Pa treba pitanje se postaviti, zašto se radi sa ovako sa ljudima 20 nešto godina? Isto. Još i gore. Zašto se ovako sa ljudima radi toliko godina? Ko to odlučuje, ko to određuje? Jel imate vi neko mišljenje, ko je odgovor na to pitanje, zašto rade tako? Pa opet da kažem, nemam konkretno, kažem taj, zbog toga i toga, zbog toga i zbog čega, ali jednostavno taj zaista sistem, on šablonski deluje i ta neka percepcija tih političara, koliko god oni imaju tamo nekih svojih obaveza i te neke, je sužena u odnosu na nas, da kažemo, pod uslovom da kažemo da, eto, možda nije da oni ne žele da se bave s nama, nego nemaju taj neki uvjet. Ali opet pokazujete kad ti nešto naglašavaš, da on tebe bre neće da čuje uopšte. Prvo neće te primi, neće te čuje. Neće te sasluša. Pa treba doći tek do onda, od onoga kad, eto, da budeš saslušan, pa da neko to tamo negde u svom negde umu i ti neki savjetnici, ta neka čudesa da to obrade u svojim glavama, pa da stavimo do znanja da... E, zaista, ovo, dobro ste ovo rekli, nije ovo loše, ovo je stvarno, pa kako, pa evo ima u svijetu tamo rešeno, pa... Čudno je to, izuzetno. Zašto je tako? Ako kažemo da je istorijski tako isto. Da li je ovdje... Možemo reći da smo ono malo pa što si rekao, izuzetni ratnici, a smo katastrofalni političari. To ne, znači ne ide jedno s drugim. Vjerojatno zbog toga. Da smo malo možda loši ratnici, a bolji političari, možda bi to bolje išlo. Možda bi negdje našli neku zlatnu sredinu, neki bolji balans, pa bi eto bilo nama bolje. Ali za sad je tako i to je to. Barem što se tiče tog vojničkog, ratničkog dela, ne treba to mijenjati ništa. Sutra opet bi treba biti spreman, ko će? Ispred ove djece da stane, dok smo mi još u nekoj snazi. Pa nego naravno mi. To ljudi ne pričaju o tome. I kakav daje država primjer dalje tim naraštajima generacijama kad se ovako ophodi prema nama. Kakav? Nikakav. A kaže da treba, eto, treba imati borbenu gotovost i spremnost, otadžbina je najsvetije, branjenje, odbrana, sve to. Ok, super. U prošlom gostovanju ovdje na Helmcastu ispričao si jednu zanimljivu stvar, pa bi te na kraju pitao za to, rekao si da si ti bio inspiracija pesniku Nevenu Milakoviću, da, za pesmu Vila sa Košare, koja je sada toliko popularna, postala na neki način himna odbrane Kosova i Metohije, pa ako možeš samo disputaciji spomenuo, a eto malo više da ispriča kako je došlo do toga da ta pesma... A eto, to ne može baš da se ispriča, prepriča, to uvek neki pokušaj, to je nešto, da kažemo, mora se reći neka viša ili višnja sila. Desilo se kako se desilo, eto, u bukvalno nekom prevodu, Vila se meni javila, ja sam pozvao Nevena, on je to napisao, on i sam čovjek kaže, on to možda najbolje zna da objasni, da je on video nešto, da je on to video mojim očima, znači on je i zahvalan Vili što je eto, mogao da ode gore i da napiše takvu pesmu, koja zaista je, eto, ostaje za manet, meni lično, ja ne uzdižem sebe ništa zaista, ali meni, jedino što mogu da kažem, meni ništa u životu ne treba, dovoljno mi je to što postoji ta Vila sa Košara, koja mi se javila i koja se obratila svima kroz mene, meni više nešto ne treba u životu i to će ostati za manet i za moje potomke i za sve ostale potomke. Hvala Bogu na tome i hvala Bogu rodici. Ja u trenutku mog ranjavanja, poslije toga na bezbednom mjestu, ja sam imao ikonicu Bogorodice i molio sam se i zahvaljivao što sam ostao živ. To je ta priča, to je koren i Vile, možda je to i Bogorodica, ali eto, tako je doživljeno, tako je zapisano u vremenu i prostoru za vekove. Hvala Nevenu bratu Milakoviću Veliko, koji je, eto, svojom čistotom srca i uma i ljudskosti uspio tako nešto napiše i danas da sve nas zaista u nekoj večnosti, u nekom nezaboravu ostavi i zaštiti na neki način, ali Vila, ljudi ne shvataju da se Vila nama non stop obraća i ona se nama obraća, ona nas poziva sve vreme.
ona nas ne zaboravlja, ona nas negde ne ostavlja, negde da smo mi, eto, u Pionirskom parku i da je tu kraj. Ona nas konstantno poziva i sad, ko će to kako doživeti, ne znam. Mada nekima nije sve to ništa, čak ni ta vila sa košare, neke stvari, ali ja zaista nemam potrebu da se pravdam, da bilo šta nešto govorim. U 99. sam bio u ratu dobrovoljno preko vojnog odseka, znači nije me niko ni terao, ni zvao, nisam morao biti, ali sam bio iz ljubavi prema Bogu i rodu svom, prema otačbini, narodu, to je to. Ko će da sudi, neka sudi, nije nikakav problem. Što se mene tiče, i pred Bogom i pred narodom, nemam čega ni da se stidim, ni da se plašim, osim Boga. A, eto, za vilu, peva se i pevaća se, malo pre smo rekli, eto, ja nisam hteo baš lično da vezam za sebe, ne volim to da radim, ali eto, na tim nekim skupovima ne pozivaju se ljudi kome je to posvećeno. Mada, kad je bilo u Sava centru prošle godine, moram to reći, isto pevala se je vila sa košara i bio je predsjednik. Ja sam pozvan od strane ministarstva da ja dođem i da sedim pored predsjednika, ali u toj nekoj priči ja sam to odbio. Jer nije bila uopšte priča gde smo sad, nego je to priča gde smo bili. Bili smo na braniku otadžbine. I to je okej. Okay. Ali pitanje je gde smo sada. Od tog branika je gde smo sada i gde ćemo biti. O tome mogu da pričam. I tako se negde i desilo. Znači, odbio sam to, ali lično je to, došao sam u neku ravan da mogu da kažem gde smo sada. I šta je problem. Znači, to nije sporno. A da ja idem na neke skupove, da ako je to politika, ne. Ali generalno, eto, ima i ljudi da se ne pozivaju se. Batajnici tamo, ne pozivaju se ljudi. Ne znam, u Nišu ne pozivaju se ljudi. Prave se neke, evo gde smo, mi smo u Pionirskom parku. Tako da, malo sam opet i ja, ima toliko toga, vila sa košara, eto, iza mene stoji vila sa košara. Hvala ti što se ponovo odazvao našem pozivu. Dragi gledalci, čuli ste, znači 15. februara na veliki srpski praznik Sretenje, u 14 sati ispred Skupštine Srbije održat će se novi protest veterana. Da se sretnemo na Sretenje. Svi koji ih podržavaju, mislim da oni zaslužuju da ih podržimo, treba da dođe tog dana tamo. Ja sam Igor Marinković, urednik Pravde, do sledećeg gosta, doviđenja.